Zemlja na njima, bra. Masno, onako slep, ne može se obriši koliko je masno. 1000 km da jedem suši u sred Subotice, ste vi normalni? Ja suši neću jesti. To je ta ekipa, to su Snuperi. Znam, ćela sam ljudi, iskulirajte. Ovaj video se vjerojatno već vidjeli negdje na YouTube-u, znači ovo je postao neki novi trend, željeli smo i mi da se oprobamo u tom trendu, ali trebali smo malo da uradimo neki spin. Ljudi odu na internet i tražu najgore ocenjen restoran u njihovom mestu i onda probavaju hranu tamo. Isto može biti i frizerski salon ili tako neka ostala mesta gdje je neki tip usluge. Mi smo odlučili restoran, našli smo jedan koji je najgori na internetu, našli smo jedan koji je najgori po babskim pričama i jedan po pričama naših prijatelja. Prvi na koji smo otišli jesu babske priče. Ne znam da li su babske priče, uglavnom ovo je priča. Na pijaci ne treba jesti meso. Na vašarima ne treba jesti meso. Čuo sam priče da gde je na grobnicama životinja, da ne znam ako ti umre svinja ili krava, ljudi uzimaju te leševe, skidaju meso i peku po pijaci. Dakle, sam priču čuo. Generalno dosta prašnjava, tuda po pijaci šetaju ljudi, hrana već ispečena i stoji nakon otvorenom, praši se. Zbog toga su takvi restorani na lošem glasu. Ovaj video je sponzorisan od strane PUBG-a. Igrajte dok idete na pijacu. Psych, vi viš, nas je PUBG sponzorisao. Realno, nije to tako daleko od realnosti, ja sam okej. Falim še na 5 godina, sigurno. Bokan će da reši. Zna čovjeka koji zna čovjeka. Može Bokan, svaki put koji dobiješ ja te častim naš spijac. Mora baš u ovoj partiji. Da. Ajde stanemo negdje. Jelena, gdje je Jelena? Možeš pobjeći na čuvom sam internetu. Ne znam se na kameri vidi, ja ne vidim ništa, brate. Ne vidiš na kameri. Ako pobediš, šta ti treba, Bokane? Da me ne smarat. Kupit ćemo. 3. Ne smaram, našao sam Specnaz helmet. Kako sad ti opa uopće nemaš onaj deo da staviš nogu? Kako nemam da stavim nogu? Ne vidim ništa. Samo John vidim. Izgleda prašnjavo. Ništa bolje nego ti restoran, ovo pored šetališta. Neko fudmansko je. Šta možete se naći? Pre nego što probam, želeo bih da kažem da apsolutno nema priloga koji se mažu. Znači ono ovako. Nema majoneza i kečapa i toga. Nema ništa, znači nema pavlaka, Šta nema. meni ništa, a? Samo sebi sviđa. Ja što sam skontala je da je uzela pare istom rukom i posle dirala hranu. Nema rukavice, nema ništa, znači... Aha, svaki već jede. Ne smeta njemu to ništa, brate. Ovako. Meso je dobro, nije dovoljno ljuto. Dobro, tebi nikad ništa nije dovoljno ljuto. Ja ne bi dao lošu ocenu. Zbog priloga bi spustio ocenu na 3, inače 5. Ne znam, Mica je stivila ne flaš, onako zemlja na njima, brate. Onako masno, onako slep, ne može se obriši koliko je masno. Ima luka. Nema, to je sir. Ne lažite! Dobro je, brate. Nije ljuto. Meni je kečap ljud, brate. Brate, bolno je, brate, nemam drugu ocenu. 0, brate. Možda sam ja ubao neki loš zaloge. Ti pobedi Bokan na kraju. Još šestoricu treba da ubijemo nas dvojicu. Ali kozi kola ubići. Ne vozim ja, brate, vozi ovaj moj. Ja sam sa strane, ovaj. Pucaj! Čekaj, bolesno. Koliko je epic bitka, ako nas PUBG ne bude častio za ovo, ja ne znam. Pa zbog koga samo... Izvinjavam se. Ne, možda živi ovaj tvoj. Ovo ću ako... Treći si. Ipak nisu dvojica, znači sam je lik bio, brate. Travis guž. Trebam da blokiram ostala kola kad oni budu izlazili. Neki kamioni uradite to za mene. Ajde! Nisam znao da trebam obe strane da blokiram. Prati sivi auto. Koji si auto? Ne, nego je crni ispred nas. S kamerom? Svi ono stali kad si izašao s kamerom, kao stavimo, evo. Dosta prijatelja nam je rekao da izbegavamo ovo mjesto, da nije toliko lijepo i željeli smo i same se uverimo da li su oni u pravu ili možda greše. A ne voliš suši ili ne voliš ovdje suši? Pa generalno ne volim suši. Ja volim suši. Znaš koliko smo od mora, 1000 km da jedem suši u sred Subotice, ste vi normalni? Ja suši neću jesti. Druže, ti ću jesti živu ribu na milion kilometara od mora, brate, ti bolestan je. Što se Bokan uznemirio? Ovo je dekoracija. Samo što... Slabo pisanje na svijetu. To tako se miksa. Možda tako da uzmemo pola ove porcije, pola ove tako da bude.
od postavka kablova. Već sam vidio ove kablove su izgubili razumili. Ali kombinom sa dekoracijom, sa ovom travom. Da, dobro uklopljeno. Zanimljivosti iz kineske kulture. Borba cvrčaka je izuzetno popularna zabava u Kini, mnoga deca ih čuvaju kao kućni ljubimci. Lik ne voli nacu. Pohvalni sladoled sa vanilom i medom. To je dezert. Pohvalni sladoled sa čokoladom i medom. A rekao nije ništa slatko. Ja pitala da imate nešto. Ima hrane na jelovniku koje ne mogu se naručiti, a? Da. Ali možemo da naručimo nešto od dezerta? Pogledat ću šta ima. Suši iz mikrotalasne abokane. Što me nešto bude je? Sad me nešto bolje. Onaj cvrčak garant. Paranormalne aktivnosti, brate. Meni je ovo presmešno, ljudi, ja ne mogu, znači cijela ova atmosfera. Je li suši veganski? Ovo je, mislim da ovo je bez mesa. Ja navijem pirinač. Hvala ti. Dobro, nema potrebe, važi, hvala ti. Dezert nema jer mora da zove gazdarica da donese. Tako da, ako ćemo čekat sat vremena onda može, ali nećemo čekati. Grepa, koja nije skuvana, to je možda fora. Ti znaš. Možda probaš? Daleko smo od mora, poka ne jede hranu. To je svinjetina? Ovo je, si pola porciju, a? ovo je nešto odvrtno, vjerujem, čekaj probam. Tikvica, ne? Tikvica. Dobro, to je subjektivno, svaki ne voli tikvice. Uj, Toliko je čanki ovaj pirinač. Onako podgrejeno mikrotalasne. mislim da je fake. Ne može biti pirinač toliko jeftin da ne vredi napraviti fake pirinač, brate. Jako onako ne liči na pirinač. Kao da je podgrevan 6 puta. Sneg. Kao sneg. Ovaj ovdje deo crveni bi ocenio sa 3, a ovaj gore zašto ima tikvica i subjektivno osjećaj -2, brate. Znači ono katastrofa. Znači ocena 1, brate, za sada to je. Jedan. Delo je kao mozak neki. Ja volim, sviđa mi se. Ovo je dobro. Sad ću da testiram hranu, znači ne mogu da zalazi se neko zove restoran da podgreva hranu u mikrotalasni, to je meni nezamislivo. Ja baš volim kinesku hranu, brate. Znači baš, kad god odem u Beograd, uvijek zgodcu manje naruči kinesku. Je ljuto? Boka ne ugasi zvuk. Da neš dobiti copyright na mitraljez, brate, iz igrice. Ajde sad da probam pirinač. Stvarno, znači ovo. Pirinač je bukvalno ko sneg, bez okusa. Ali ovako kad zabodeš vijuškom da ovako stoji komad pirinča. A vjerojatno pirinač treba da se meša sa ostatkom. Samo još ostaje suši. Dobro. Bokal, prvo. Nije savršeno, nije tako ni loše. Ima neku suvu strukturu mesa, brate, nije ono... Šta je? Kroz mikrotalase si suši, ja mislim. Jel da? Garant. Pa jeste. Škripi mi pod zubna, slušaj ovo. Ne znam da li će se čuti, ali verujem ti ne reći. Ja sam Škripi, brate, brate. Nešto, Ljuto, a? ljuto jako. A, vidiš da je ljuto, nisam ja... Iz nosa ispada. A nije gazdan, brate, pirinač ku voda je, brate. U prvom mjestu smo bili, nije bilo nikakvog maziva. Mazivo, brate, nije ulje motorno pa da ti treba mazivo. Tavat mast za ležaje, brate. Chunky boy. Probaj nacu pirinač. Ajoj, druže. Mislim, ovo je strašno. Ne znam, glupo mi kaže, mislim, sve je to hrana, sve se to možeš pojesti, ali ovo je stvarno, ja u životu nisam nigde vidjela ovako baš. I moja ocena je 3. Možda 4, aj 3,5. A volim kinesku hranu, iako je loše, ja volim. Saki? 1. Daću 4. Zato što stvarno nije u redu. Fino je. Miljana, to što ti ne želiš da ispadneš loša prema ljudima, ne menja činjenicu da je U hrana redu je očajna. meni. 2,5, pola. Imam ocenu 2,6. Evo ocena 4. Recenzija pirinča. Ne mogu. Jel ostaješ pri oceni 4? Da. Znači ne mogu da verujem. Ajmo da. Ostalo pirinča, a? Evo, pokušaj još. Može, naravno, slika. Sa tematikom loših restorana Ide i loši gume na našem autu. Ma kao svaki bicikl kad pumpaš. Aj. Duo sam. duva ko luda, brate. Gledaj kako se duva. Ali ovo bilo brzo, brate. Ocena 5. Moram da kažem da generalno u Srbiji su svi restorani dobro ocenjeni jer ovdje svi M je dobra hrana, M svi vole da jedu. I finalna lokacija jeste najgore ocenjen restoran u gradu na internetu. Ovo je jedan od novih restorana, pa želimo da vidimo da li su te recenzije istinite. Koliko nam fali minuta? 20. Pošto im fali radnica, moraju se skratiti radno vrijeme i radi tek za 20 minuta. Ocena 1. 1. Daješ jedinicu, 5.
Znači, svidjela ti se radnica. Još malo pa gotovo, a? Ja nisam iz ove priče o štampariju, tako da nisam odobrio. Ja to nisam Ako budemo ocjenjivali štamparije, onda ćemo se javiti vama. Nemoj ocjenjivati slučajno. Štamparije? Ne treba mi uopšte reklama. A kako se zove štamparija? Ne bi ću ljudi. Kaj da izgleda kao... Malo bajnike. Bogom izgleda filmski onako, brate. Nismo dobili zašto smo stuberi. Ovako malo je buka, pošto je to sad skoro u centru grada. Ali stvarno, pljeskica je dobra. Oh my god, ovo je blizu gimna. U blizu školu, sve što da jedeš, a? Ja dajem ocenu 5. Hrana, stvarno dobra. Koja je cena? Gle mesine. Aj, mesine. 5. Finezi 2. Ali je dobro. Wow, ovdje ću dolaziti da jedem. Tražim, ja nisam znao da ovo postoji. U januaru su otvorili. Ja kad sam došao prvi utisak iskreno, da budem iskren, nije mi se svidjelo. Zašto dizajn je očajan. Ja sam stručan tome pa mogu da kažem, dizajn je loš. Izgleda malo kao cirkus. Nov je fast food restoran, znači ima ga tek 6 mjeseci su otvoreni. Tako da razumijem da nisi imali para da plate dizajneru, tek su počeli, tako da okej. Simpatično je, nije baš katastrofa, a može mnogo bolje. I da je jedan veliki plus zato što jedan od radnika gleda stuberem, tako da 5 od 5 ocena. I hrana je stvarno brutalna. Ovo je prvi restoran do sada koji ocena nema veze sa. Da hrana je sveža, odmah su pekli, znači nije ništa stojalo. Nije kao da smo spavili 5-3 minuta. Da, eto. Toliko su dobre pljeskice, su napravili igricu Clash Royale po restoranu. Ovdje ima... Ovo je hod. Ao, čekajte, moram vas nije svidjeti, tad imaš. Aj pa. Tebi ja. Čekaj, brate, da ja probam, poješćete mi sve. Zašto ima loš ocenu ovaj? Ali dobro, brate. Ćao. Može. Konflikt, ali dobro, brate. Ja se još jednom izvinjavam zbog buke, ali malo lokacija je glasna. Ali dobro pljaskajte buku. Dobro da sam povez pola. Da, bre. Daj. Šta daj? A stavit ću mu. Mlatim ženi, nemoj me zezati. Ja. Ali ne mora ti što platiti, čuješ? Duže? Ne, možeš sad tako. To sljedeći put nas častite, sad moram platiti. I jedstvo ide u školu, a? Za sljedeći put. Ne, ja bi se nasvestila. Nema bolje, nema. Nije tako jako. Ne. To sve sve radim. Dobro je, a? Špit. Znači, ukratko, meni se bio super. Ocenjujem 5. 5 pljeskica, 5 osoblje, 5 ukus, 5 ljuto. Znači nema ništa ovako fino ljuto. Ima slanina unutra i ovaj sir je pogodak, brate, vrh. Znači, onako, aha. I meni je sve 5 ljuto. 5. Na 5. Kinezi 2. Opet kažem. Toliko je dobro da menjaju ostalim ocenama, podižu standard. Royal svaka čast. Daj nam da su napravili igricu po vašem restoranu. Da. To je to kraj klipa. Ljudi, subscribe stup.com/shop, čekirajte rančave jer traje akcija dok ima zaliha. Nemojte da propustite peratonice, hemijske stikere. Ne želite to da propustite. Obavezno čekirajte najbrutalnije stvari na stup.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili večerašnje video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Da, više. Eto, više nekome je smiješno. Nije smiješno, glupo je.